U svetu političkih stranaka koje učestvuju u vlasti, ali često iskaču iz opšte unisonosti, jeste pokret obnovljene Kraljevine Srbije. Šta je to što ih izdvaja i odakle ti izleti, kažem, iz opšteg jednoglasja? Da li je to odbrana svojih stavova ili možda poruka glasačima da i pored koalicije nisu odustali od nekih svojih načela? Zašto se ne poklapaju ona istraživanja koja kazuju koliko je građana opredeljeno ka monarhiji i ono istraživanja koja govore da stranke koje potežu tu ideju nisu previše popularne? S kim će na izbore? Da li su za ili protiv bojkota? Ko su im potencijalni partneri u zemlji i van zemlje? O svemu tome razgovaramo sa članom predsjedništva Pokreta obnove Kraljevine Srbije, gospodinom Duškom Radosavljevićem. Dobar dan. Dobar dan. Ono što negde izdvaja vašu stranku od ostalog sveta u Srbiji, kažemo preko 100 stranaka registrovanih, jeste taj neki light motiv monarhije kao državnog uređenja Kraljevine Srbije. Da, ja na početku želim da vam se zahvalim što ste me pozvali i dozvolite da simbolično uručim jedan prezent. To je naš budući pasoš Kraljevine Srbije. Ovako, pošto sam prvi put u kući, izvolite. Dobro, ovo ćemo da ostavimo kao jednu lepu uspomenu. Jeste. Ajde, kad smo kod pasoša, ja se sjećam ozbiljnih kritika sadašnjih vaših funkcionera kad je Liga socijaldemokrata izdala jedan pasoš Vojvodine. Pa znate kako, ovo je... Očekujete da će sad vas da kritikuju zbog toga? Neće niko da nas kritikuje, zato što je to simbolično i zato što je to pasoš Kraljevine Srbije, imena kršteno koje je trajalo 750 godina. Na početku... Samo da vas pitam, izvinjam se, da ja postavim pitanje oko te monarhije, odnosno Kraljevine Srbije, u kojim granicama? Pošto je... Ako mi dozvolite, malo pre kad ste najavili, govorili ste o uniosonosti vlasti i opozicije. Želeo bi da nešto, sama konstrukcija pitanja. Vladajući stranaka. Samo polako. Sama konstrukcija pitanja pravi izvedenicu koja je apsolutno i matrica nekog mainstreama, kako ja kažem, klišeja reality. Želeo bih da definišem šta je Pokret obnove Kraljevine Srbije, da bi ovaj tok razgovora bio smislen. Pokret obnove Kraljevine Srbije ima svoj program, statut, ima svoju hijerarhiju i on nije ni vlast, ni opozicija. On se decidno i definitivno zalaže za promenu državnog uređenja, odnosno za promenu ovog sistema. Za njega su i vlast i opozicija dve strane istog novčića i Pokret obnove Kraljevine Srbije želi da oni odu u politički arhiv istorije da bi ovaj narod živeo bolje, dostojan čoveka. Tako da ovaj pokret ne pripada ni vlasti, ni opoziciji, nego decidno da zaključimo sa tim, on pripada narodu, iz naroda izašao i doživljavamo ga kao nešto što jednostavno treba da Srbiju uvede u neke normalne tokove, a ne u ovima u kojima se nalazimo sad. Možda ideološki niste ni u vlasti ni u opoziciji, ali poziciono jeste. Učestvujete u vlasti, u koalicijama koje vlade lokalom. Da nešto razvojimo. Lokalne koalicije su nešto sasvim drugo. Mi ih tretiramo kao vrsta nekog tehničkog dela i slično. To je nešto sasvim drugo od ovog o čemu govorim, a to su izbori na kojima želimo da promenimo sistem. Znači, to treba razdvojiti. Ja sad ne bih vama nabrajao u kojim sve gradovima, u kojim opcijama različitim se ljudi su se udružili, ali to je, kažem, zbog tehničkih stvari, zbog komunalnih problema. Ovde sam jasno definisao. A na republičkom nivou? Program, ne. Tamo je, mi imamo za sada jednog poslanika, to je predsjednik Pokreta obnove Kraljevine Srbije. Koji je na listi SNS-a? Pazite, polako. Pre 2 godine on je ušao, kada je bio član Srpskog pokreta obnove. U međuvremenu se desio Pokret obnove Kraljevine Srbije. Nije on tada znao. Samim tim što on više nije pripadnik te stranke, on nije više pripadnik toga koncepta. Da je hteo tamo da bude, on bi tamo i ostao. Da to raščistimo jedno za svagda. Znači, predsjednik Pokreta obnove Kraljevine Srbije, nezavisni poslanik, on je predsjednik koji sedi u parlamentu i nemojte ovo više vezivati za period od pre 2 godine. Samim njegovim prisustvom u zadnje 2 godine, on na organima stranke se dogovaramo da li da podržimo neki racionalni predlog, masu nismo podržali, ali sve ono što je tekuće, sve ono što je bitno za zemlju, od dnevnih potreba sigurno ćemo podržati i to je sasvim prirodna stvar. I da na ovu temu više završim. Dobro, ja bih ostao ipak na toj temi još samo kratko. Zašto toliko se pravi razlika? Svaka stranka koja učestvuje na lokalu, u vlasti, a u Republici nije zastupljena u organima upravljanja, u javnim preduzećima i tako dalje, odvaja tu lokalnu politiku, ako znamo da se upravo u lokalnim skupštinama vrlo često vodi ideološka borba. Svedoci smo toga, evo vi ste primjer. Ne, da vam kažem jednu stvar, ja se samo tu potpuno slažem, to je nažalost što se vodi ideološka borba, ali mi ovdje moramo da razdvojimo nivoje vlasti.
I zato i govorimo da je potrebno uvođenje jednog zdravog sistema gde će se to razdvojiti. Vi ako imate jedan grad, to su specifičnosti, to su naravi ljudi, i ako je se ta mogućnost da se formira većina, onda ne treba oni da gube vreme, to je minus jedan, da oni gube vreme na ideološkim raspravama, nego treba da omoguće u tom gradu što bolje parkiranje, da funkcioniše vodovod, da funkcioniše odnošenje smeća, a ne da se na tom nivou bave nacionalnom politikom, da se bave strateškim stvarima. Kažem, to je minus ovog sistema. Dobro, to znači da ni vaši odbornici, recimo u Novom Sadu, neće više slati političke poruke. To morate njih, nacionalnog nivoa. Pazite, to morate, sve zavisnosti od tačke dnevnog reda i slično. Šajkača kordon nema veze s parkinzima. To je klasična politička poruka. Ja ne bih o tome da pričam, pazite, to je deo nacionalnog identiteta, folklora, ne verujem da su pravili, ja ne znam to, ne verujem da su pravili političku poruku, ali to morate njih da pitate. Ja sam govorio ovde, principijelno sam govorio, krajnje principijelno, zato što je kod nas nakaznošću postavljenog sistema, mi smo došli dotle da se na nivoima seoskih mesnih zajednica često raspravlja o državnoj politici, a ne onome o čemu treba da se raspravlja. Ne znam da ću imati vremena, mi zalažemo za jednu zdravu decentralizaciju, ali kažem, mi smo u jednom klišeu realitija gde svak sa svakim nešto priča. Pokret obnove Kraljevine Srbije kroz svoj program i kroz sve ono što deluje i radi, i statut, i nalaganje, i naše objave, upravo želi ovo da raščlani. Lokalna vlast neka bude na nivou onom da građanin koji tu živi bude apsolutno opskrbljen onim što treba. A parlament da odlučuje o tome koji su nacionalni strateški potezi zemlje i kud zemlja treba da... Sad, naravno, na sledećim izborima cilj je da uđete u parlament i cilj je da imate određenu ulogu u odlučivanju, kao i svake stranke. To je ključ svega. Vi imate specifičnu ideju koja, bar na izgled, ne nalazi puno saboraca i onih koji će vam se priključiti u tome. Ja sam gledao na emisiju gde ste vi izneli istraživanja koliko je građana Srbije opredeljeno i simpatiše monarhiju kao državno uređenje. Međutim, redovno na izborima stranke koje promovišu tu ideju ne dobijaju ni približno toliku podršku. Gde je problem? Problem je u tome što jednostavno mi nemamo pristup medijima, to je pod jedan. Pod dva, tužna je zemlja u kojoj se raspravlja o tome da je monarhija neka vrsta folklornog dela, a ona je njegov DNK, ona je njegova suština, no o tom potom. Hoću da kažem, ako vi mislite na stranke koje su se ranije bavile ovom tematikom, to je njima bio usputni cilj. Usputni. Ako bude, možda bude, ne mora da znači. I zato je to tako bilo. Često su puta i obesmislile sve to. Mi ljudi koji smo iskreni nacionalisti i pravi monarhisti, bili smo u tim strankama i shvatili smo jednostavno da je to bio profit nekakvih lidera, liderčića, da bi se domogli vlasti. Zato pre 2 godine smo odlučili da u naziv svog imena stavimo Pokret obnove Kraljevine Srbije i s ponosom kažemo, ovo je prvi put posle Drugog svetskog rata, jedan pokret koji ima samo jedan cilj, da promeni sistem. Malo pre ste pomenuli Skupštinu. Nama nije cilj ulazak u Skupštinu, za razliku od svih ostalih kojima je cilj da namire partijske interese. A kako ćete menjati sistem? Samo polako, da završim misao. Nama je Skupština sredstvo gde se možemo na širokom javnom polju obratiti građanima i predstaviti prednosti Kraljevine Srbije u odnosu na ovo koje živimo, a to je da ličimo, jer Pokret obnove Kraljevine Srbije se zalaže za obnovu parlamentarne, ustavne Kraljevine Srbije po ugledu na najmodernije zemlje kraljevine u Evropi, kao što su Ujedinjeno Kraljevstvo, Velika Britanija, Holandija, Španija, Švedska, Danska, Norveška. To su zemlje, Belgija, da je centar Evropske unije, a to niko ne seti se da kaže Belgija kao kraljevina. Doduše nisu imali pauzu. I samo da završim. Prema tome, i da ispravimo najstrašniju nepravdu koja se desila jer je Kraljevina Srbija zločinom oteta ovom narodu i samim tim stvaranjem sistema stvorio se jedan užasan kartel koji se otuđio od naroda. Ponavljam, otuđio se od naroda. Mi želimo da taj kartel arhiviramo i da budući istoričari o tome raspravljaju, a da ovaj narod ima od neče koristi. Narod u ovom trenutku od političkih stranaka apsolutno nikakve koristi nema. Naprotiv, samo jedna masa za glasanje i neko od koga treba da se naplati porez. Narod u ovom trenutku treba da shvati jednu stvar, da mu je neophodna promena sistema. Mi ćemo sve na ime toga i u ime toga i sve resurse što imamo i svih 63.000 ljudi koji u ovom trenutku posredno i neposredno rade na projektu ovom, preko štandova, preko obraćanja, preko naših društvenih mreža. I ako pričamo o nečemu, ja bih želeo samo da vam nešto kažem, i vama i vašim gledalcima, o tome koja je snaga u ovom trenutku pokreta. Postoji jedno političko štivo
koje traje 3 minuta i 10 sekundi. Već su analitičari izračunali da je do sada najgledanije u zadnjih 30 godina. Molim vaše gledalci i vas, pogledajte na našem Facebooku, na našim mrežama, zašto smo ovdje i kada će nam biti bolje. Oko 1 milion pregleda ima za zadnjih 15 dana. To dovoljno govori ko smo, šta smo, koji su nam ciljevi. Da li planirate da na sljedeći izbori izađete sa nekim partnerima? Znate kako, na sljedeći izbore ćemo izaći sa svojim Nije daleko do toga, pola godine. Da, ne, pazite, što se nas tiče, mi bi sutra da budu izbori, jer za nas svaki dan ovog sistema je dan agonije za Srbiju. Ko su vam potencijalni partneri? Ovako, mi ćemo izaći sa svojim imenom i prezimenom i svojim programom. Kogod bude sa nama hteo programski da razgovara, mislim na određena udruženja divna, mislim ako postoji neka stranka kojoj je cilj samo promjena sistema, no to nam nije prioritet. Postoji li po vama? U ovom trenutku ja zaista ne vidim. Ima divnih udruženja, polako. Ne, stranke, govorimo o strankama. O strankama ja u ovom trenutku, pazite, u ovom trenutku ja ne vidim ni jednu stranku koja bi, zdravu stranku, jer a kad pomenemo stranku, nemojte mi pričati o kvazi strankama koje su zadnjih 10 godina pokupovala koje kakva imena. Još da napomene, u zadnjih 6, 7, 10, 15 godina jedina stranka koja je prošla kompletnu zakonsku proceduru od prikupljanja potpisa, dovođenja kod notara, ovore i predaje Pokret obnove Kraljevine Srbije za 2 nedelje 12.000 potpisa. Prošpartali smo Srbiju i jednostavno smo sve to obavili. Samim tim mi smo i naglasili, naš pokret je krovna organizacija i ovim putem pozivam sve pripadnike, ljude koji imaju određene organizacije, udruženja, bilo koga, da nam se priključe. Ali da bi govorili o stranačkoj infrastrukturi, da bi govorili o stranačkoj koaliciji, mi ćemo tražiti od nekog drugog da isto bude toliko ozbiljan. Ovo je ozbiljan posao i mi, samo jedan sekund, oprostite, nemamo nameru da se zaustavimo, planiramo da krajem decembra imamo 100.000 ljudi u pogonu. Ovo je ozbiljan projekat i mi nećemo se zaustaviti dok ovo ne bude Kraljevina Srbija. Budite sigurni. I nek niko ne misli da ima tapiju na birače. Ovo je više kraj, jer u jednoj zemlji... Taj cilj je prilično, izvinjavam se, prilično je, ajde na dugom štapu, gledamo, prvo morate da uspete da uđete u parlament. Ja ću to objasniti, obrazložiti. Čuvenih 5%. Vučić, pazite, nemoj da razmišljate... Posle treba 2/3 većina za izmenu ustava. Samo polako. Nije bitno šta se govori, nego je bitno kako se govori. Do sada je se govorilo šta kome padne na pamet. 2 cilja su. Ulazak u Skupštinu, a videće građani, videće svet kakvi će ljudi ući. To je pod 1. Sasvim drugačiji pristup problemu. Zahtev odmah da se ukine zločinački akt, da je silom i zločinom oterano nešto što je vekovno, izvorno što je stvorilo Srbiju, a to je Kraljevina Srbija, gde ćemo obrazložiti. Da li vi znate da u našom timu rade na 100 doktora nauka? Da li znate da rade na 100 doktora istorije i koji se bave tradicijom iz inostranstva? Sve se to priprema. Samo polako, voleli bi da vidimo, voleli bi da vidimo u Skupštini, kada potegnemo argumente, ti argumenti dosta nisu potezani, da vidimo ko će glasati protiv. Taj će snositi istorijske konsekvence, pa će morati pred narod da izađe. Jer mi ćemo dokazivati da su 2 i 2 4. Problem je u tome što neko ima sve argumente i putuje po Srbijom da objasni ta 2 i 2 4. A neko ko je ovaj sistem, ko baštini ovaj sistem i doveo zemlju gde 40-50 hiljada ljudi godišnje beži iz nje, on je kao nešto in. Sljedeći korak će biti odmah zahtev za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora za ustavotvornu skupštinu, gde ćemo se suočiti, gde će biti, prvo moramo da promenimo ustav da bi bilo šta radio. Kao što sam simbolično vama predao pasoš buduće Kraljevine Srbije, kažem simbolično, ovo nije simbolično, ovo je strateški. Ja imam čast da unesem u vašu kuću ustav moderne Kraljevine Srbije. 2001. godine ga je uradio najveći ekspert na planeti i koga smo ikad imali, akademik, profesor dr. Pavle Nikolić, koji je ga uskladio i usaglasio sa najmodernijim ustavima kraljevina Evrope koje su ekonomski najsnažnije, socijalno najorganizovanije i politički najuticajnije. Neka gospoda republikanci pripremaju polako svoj ustav. Sa ovim argumentom će se suočiti, sa ovim svetim političkim pismom i sa ovim političkim evanđeljem Srbije. Ovde sve jasno piše. Ako kažete da niste ni vlast, ne pripadate ni ovoj grupi koja je na vlasti, ni grupi stranaka koji su u opoziciji, šta mislite vi o bojkotu?
O bojkotu? Zbog ovih izbornih uslova. Reći vam jednu stvar. Taj stav nismo čuli. Ne, apsolutno. Svaka politička manifestacija je po nama legalna. Bojkot je pasivna stvar, no nas uopšte ne zanima taj njihov način izražaja. Ima jedna divna srpska izreka koja kaže: ko se u kolo hvata, u noge se uzda. A o tome kakvi su mediji, predsjednik Pokreta obrane Kraljevine Srbije, koji postoji 2 godine, ima kompletnu infrastrukturu, kompletno osnovan po svim zakonima, toliki broj članova i sve, nije dobio 15 minuta na nacionalnoj frekvenciji da objasni šta smo i kako smo. Ali bio je gost na Radio televiziji Vojvodine. Ne sumnjam u to, ali nije dobio neko pristojno vreme u nekim udarnim medijima. Prema tome, o uslovima ja neću da pričam. Na poslednjim izborima ste osvojili 0,58. Ne, polako. Na poslednjim izborima smo u Kuli, samo polako. Na poslednjim izborima smo u Kuli osvojili 7%, na lokalnim izborima, ja ću vam tu sve pojasniti, a paralelno u Lučanima smo bili bolji i od Srpske radikalne stranke, i od Jedinstvene Srbije, i od PUPS-a, i pojedinačno bolji od svih članica Saveza za Srbiju. Da tu budem decidan. A to što pominjete Beograd, pa mi smo ponosni na to. Stranka je tad imala par meseci razvoja. Da li znate da su to dani bili kad smo mi računar unosili u prostorije i tik oko 6.000 glasova nam je bio motiv da radimo. Napominjem, prošlo je godinu dana, u međuvremenu su 100 odbora nikli, 63.000 ljudi u ovom trenutku radi. Kad pomenemo Beograd i tada, za nas niko nije znao. Rečju, spremate se za izbore. Spremamo se toliko ozbiljno, toliko organizovano da ja u ovom trenutku mogu da vam kažem da svi naši ljudi, svi naši članovi i svi naši građani treba da se raduju, jer je u pripremi promena ovog režima. Ozbiljno ćemo izaći na izbore, ozbiljno ćemo delovati, svaki dan, za nas svaki sat je negde neka akcija. Na štandovima putem interakcije, putem podele flajera, putem društvenih mreža, putem gostovanja na televizijama, koliko nam dozvole, i vama danas hvala. Ovo je naš posao, a evo vidjet ćemo šta će od svega ovoga što smo sad ispričali građani prepoznati. Hvala vama i na ovolikom vremenu i vašim gledalcima sve najbolje i živela Kraljevina Srbija.